srećan rad. Hvala, živa bila. Šta se sprema ovde? Riblja čorba od divljeg zeca. Riblja čorba od divljeg zeca. Tako je. Da. Da, čorba, čorba. Čorba. Šta ide u čorbu pa je ona tako specifičnog ukusa? Pa ide malo koske. Bilo pitome, bilo divlje. Znači krompir. Krompir, sve vrste, lukovi i posle začini. Sa Stare planine. Paprika. Sve sa Stare planine. Sve sa Stare planine. Koliko se to krčka ovde u... Pa jedno, 3 sata. 3 sata. Dobro. I posle ide zaprška. Neminovna. Neminovna zaprška i dvoša. Dokle ste vi stigli? Koliko se ovo već krčka? Pa jedno, sat vremena. Tek smo na pola. Znači, tek treba da se kuva. Da. Jeste vi iz Dojkinaca? Da, ja sam Dojkinac. Čuvaju neko ovce ovde? Pa, čuvaju ljudi po 10 komada, jedno 5-6 domaćinstva, nema više. Nema više, a? Nema više. Da. Nekad je bilo, ali sad ne. Pa mislite li da će selo da moći da zaživi? Da oživi? Da. Da zaživi. Ne verujem, svi begaju, svi idu u grad. Neko se malo bolje ide vreme pa se zapošljavaju. Penzioneri se teško vraćaju, samo leti. Vreme, odmora i tako. Ali ipak možemo da kažemo da se ipak nešto promenilo. Gosti dolaze sa strane. Pa park prirode i turizam malo se razvija. Međutim i to je malo slabe. Infrastruktura, putevi nisu dobri. Nije na vreme razmišljeno o tome. Nora, još mnogo toga da se uradi da bi ovo postao turistički kraj, da se tako? Uradi. Ljudi imaju pansione, malo se kao posredilo. Ja mislim da bit će bolje.